Dobrodošli ljudi u Srebrnjak Night. Danas ćemo raditi banana challenge. Imam 3 banane. Vidite, 1, 2, 3. I moram za 2 minute da ih pojedem. Čekaj. Evo, na 2 minute podešem tajmer. Vidite. I tu je voda. I toalet papir, da ne bi Bože. Idemo da počnemo. Prva banana. Čekajte da otvorim pa ćemo da počnemo da jedemo. Banane su sveže. Sa pijace. Evo. I idemo. Podešim tajmer. Možemo popiti vodu kad nam bude muka. Već smo poneli pola banane. Ne trpaj toliko puno da ne možeš da žvačiš. Ja, skoro smo pojeli celu bananu. Luka, bit će ti muka, nemoj da preteruješ, da te boli stomak posle. Jer znam tvoj kapacitet, znam koliko možeš da jedeš. Ćuti, baba! Pojeli smo celu. Idemo na drugu. Pa jedeš i drugu. Evo koliko nam je voda ostala. Ne znam da li vidite. Ja ću prospem. Hajde prospem. Koliko minuta prošlo? Ovdje 4 minuta piše. Znači evo koliko je još prošlo.
Još koliko treba? 1 i 56. Ostalo je pri kraju vode. Jao. Ostavi ako nemaš više. Ljudi, muka mi je. Nemoj na silu. Ajde, da prekinemo. Čekaj, muka mi je. Izazivam Rare TV, Serbian Knight, Nexon Games 4 valjda. I zazivam Emma Channel, imam mnogo izazivača. Znači, zazivam i Paja Games HD. Zazivam ovog, kako se zove bre? Ovaj što je imao u Minecraft preživljavanju Daruda, zove sam kako se zove. I Full TV, Luku, Đoleta i Nikšu. I Niksa Zizu. Znači to je bilo to za ovaj klip. Vidimo se sljedeći. Ćao! Prekini.